Beogradski prijatelji profesora filmske umetnosti na privremenom radu u Emiratima zamišljaju da je njegov život kao sa razglednice. On predaje na elitnom koleđu, ispija skupa pića po dumping cenama u raskošnim interijerima, kampuje pod zvezdama u pustinji, ide na zabave sa grupom prijatelja koji su se svi rodili u istoj zemlji, Jugoslaviji, a ni porodica mu ne nedostaje jer su supruga i sin sa njim. Kako takav život može bilo šta da uzdrma? To pitamo pisca romana, Središnja pustinja, Miomira Petrovića i on je gost Uranka. Miomire, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. I evo, ja najavljujem sve vreme od jutros vaše gostovanje i ovu knjigu i mene to isto interesuje. Šta nekoga ko živi takav život ima sve što treba, kako treba, što bi rekli potaman mu sve i šta ga uzdrma? A pa to je odlično pitanje. To znači da je i dobar tizer prosto za knjigu, to pitanje koje se nalazi na poleđini knjige na stranici K4. Pa šta, zlatni kavez? I mislim da je to u stvari najkraći mogući odgovor, a naročito je on, i zato se ja i smeškam, interesantan u našoj sredini u kojoj mi vapijemo za nekakvim standardom, jeli velikim platama, neprekidno. To je taj spiritus movens koji nas stalno podiže i stalno nas baca u depresiju i onda se pojavite u svetu u kome imate taj, nazovi, savršen život i u slučaju glavnog junaka tog romana, možda ne i mene lično, mada je glavni junak uvek pomalo i pisac, u tom slučaju shvati da je istrošen za uživanje u takvim stvarima. Ali šalu na stranu. Središnja pustinja je dobrim svojim delom ne samo priča o pustinji, ne samo priča o snimanju jednog filma, ne samo priča o Ujedinjenim Arapskim Emiratima, nego priča o besmislu materijalnog i potrošačkog života, koja je nama iz naše perspektive, i pretpostavljam da sada i gledaoci koji me gledaju kažu lako je tebi da tako sudiš, ali koja zapravo, ako ste sa ovih podnevlja, imate jednu ogromnu emocionalnu glad, veću nego za novcem, glad za prijateljstvom, glad za komuniciranjem duh na duh, srce na srce, odjednom shvatate... Je li to posebno izraženo kod naših ljudi? Mislim, kad kažem naši, mislim sa svih ovih prostora, bivše juge. Ta potrošačka težnja, jel te? I to, a i ovo što na kraju odemo tamo negde u beli svet, čak se i snađemo, ali želimo... Ništa to nije dok mi ne podelimo to sa našima u Srbiji, Beogradu, Bosni, gde god. Pazite, postoje više odgovora na to pitanje. Jedan od odgovora jeste, a ja sam ga dobio, samo ću parafrazirati jednog mog prijatelja koji je godinama imao arhitektonski biro u Dubaju i kaže razlika između nas kao ekspata, kao gastarbajtera i drugih jeste što Srbin zna da je krenuo s povratnom kartom i jedva čeka da se vrati, kada naravno zaradi dovoljno novca, obavi te svoje ciljeve, za razliku od ljudi zapadne Evrope, koji su takođe ekspati u sada Bliskom istoku, to više promenilo je relej, koji nemaju nameru nikada da se vrati. S druge strane, kada je u toku COVID pandemije i univerzitet državni na kome sam ja radio počeo da nam šalje nekakve mailove o reorganizaciji, to je sve ličilo na neka otpuštanja. Jedan moj engleski kolega je sav ponosan praveći plan B šta da radi dalje. Sav ponosan mi je saopštio, najzad sam našao univerzitet u Kambodži. Ja kažem, pobogu čoveče, kakva crna sad Kambodža, pa i ovde je teško, naročito za Engleza, kakva Kambodža, a on je samo rekao, samo ne kući. To se meni urezalo u tim poslednjim godinama. Ja sam već bio u tom svom završetku ugovora, nisam imao daljih planova da ostajem u Emiratima, urezalo kao možda najjasnija mentalitetska razlika između nekih nas i nekih njih. Naravno, koliko ljudi sa ovog prostora, iz Beograda, a puno nas je ili ih je tamo, toliko je i priča. Ovo je moja priča. Da. I rekli smo, ovo je priča o beogradskom profesoru filma, on odlazi u Emirate, predaje tamo na fakultetu i sticajem okolnosti on upada u nevolje i te nevolje prete da mu ugroze život. Kako? Ja sam radio, a i glavni junak ovog romana, u ženskom kampusu. Tamo je obrazovanje podeljeno na žensko i na muško i postoji neka urbana legenda da 7,5 km moraju biti udaljeni kampusi, odnosno studentski gradovi ženski od muških.
po šerijatu, da se slučajno ne bi. Moj sin je išao tamo u srednju školu, ta škola jeste bila engleska, odnosno britanska, ali su isto tako bila muška i ženska odjeljenja, pa čak i polovine zgrade. Tu dolazimo na teren te opasnosti. Naime, svako ko me poznaje, a mene u ovom gradu i posle 20 romana poznaje puno ljudi i duge profesorske karijere, zna da, kako da kažem, ja sa svojom porodicom čini mi se karakterišem čestitog, lepo vaspitanog čoveka. Međutim, to tumačenje šerijatskog zakona, ta stalna mogućnost, klizava šansa da ako nekom pridržite vrata ženskog je pola i nije vam sestra ili žena, može da dovede do nekih disciplinskih posljedica, jeli negativnih po vas, to je stalno kao Damoklov mač iznad vas. Dakle, u Emiratima se ne isplati biti džentlmen po ovim našim standardima. Čak nećete biti ni shvaćeni. Od toga što prvo što grešimo kada dođemo, pokušavamo da se rukujemo i sa ženama i sa muškarcima, što se ne radi, nego se ruka stavi na srce i blago se nakloni, do tih stvari koje mogu biti delikatne. Pazite, ja čitav život zapravo predajem umetničke predmete. Da biste to radili, vi sa svojim studentom morate da imate i lični nekakav odnos i da mu se posvetite individualno. Ako predajete mašinstvo na mašinskom fakultetu, ne morate. Ali ovde morate. E sad, kako uspostaviti tu granicu? Ja sam posle 23 godine staža u visokom školstvu došao prvi put da predajem samo devojkama muslimankama i ne mogu da se poželim da je u realnom životu bilo ikakvih problema ili nesuglasica, ali vi stalno korigujete sebe, jer postojete neke male stvari koje mogu biti vrlo pogrešno shvaćene. U tom smislu Nur, studentkinja koja snima film i čiji jedan deo filma ispitno kod tog profesora mora biti snimljen u pustinji, odlazi bez znanja svog brata, oca i strica u pustinju i nestaje na nekoliko dana. I tu se pojavljuje drama glavnog junaka koji ni kriv ni dužan postaje neko veoma, da tako kažem, sumnjiv u toj sredini. A šta je stvarno, šta je fikcija u ovom romanu? Ovo je jedan od, da kažem, ređih romana i to već vidim za ove 2-3 nedelje od čitalaca s kojima imam i preko mreža i preko Lagune frekventne odnose. Jedan od retkih više autobiografskih romana. Recimo da je nekih 89% dešavanja ovde autobiografsko. Takođe i druga dva lika, da kažem kao iz vica, jedan Srbin, jedan Bosanac i jedan Hrvat koji su tamo bili, a i u realnom životu smo bili i jesmo najbolji prijatelji, oni jesu takođe, nisu totalno fikcionalni likovi, osim što sam im izmenio imena, pa pre svega i talentovana Nur postoji pod tim imenom. Ja joj želim sve najbolje, ona je kod mene tim filmom dobila najvišu ocenu i naravno njoj se nije desila drama koja se dešava junakinji Nur u ovoj samoj knjizi. Ali hoću da kažem, jako je puno sirovog materijala koji sam ja gledao. Čim sam došao da živim tamo, prvo sam isplanirao, to je jako opterećujući posao i birokratski, isplanirao sam da 2-3 godine koliko traje ugovor uopšte se ne bavim prozom, da neću imati vremena, da želim i da upoznam zemlju tu i da se lepo provedem. Međutim, napadnut tim fascinacijama čulnim, čovek shvati, pisac od iskustva shvati da ako donese utiske kući, to će već biti taloženo, racionalizovano, akademizovano, nego sam pokušao da odmah, onako kako ređe radim, bacam stvari na papir i da to je jedno živo tkivo. Središnje pustinje je u tom zanatskom smislu živo meso. Da. E, sad, ne mogu da vas ne pitam iz svega ovoga što ste mi ispričali, je li taj Dubaji koji je nama prezentovan ovde, je li to jedna fenomenalna marketinška priča, propaganda, raskoš, luksuz, pare, samo što ne lete u vazduhu, sve je fenomenalno. Je li to taj Dubaji koji mi znamo? Da. Koliko je različit taj koji ste vi živeli? Ja se smeškam, pazite, zato što mi sada, zabavno je što mi postavljate pitanje u televizijskom studiju i iza nas na zidu nije zaista skupština, nego je njena predstava, imidž. U tom smislu može biti da je Dubaj fototapet. Naravno, opet, koliko iskustava, toliko i mišljenja o tome. Pre svega, ko voli kič, dolazi iz naše sredine, bit će oduševljen. Ko ne voli i profesionalno ne može da voli kič, ne može da bude. Šta vidi turista
Evo, ja sam bio u martu neki 5-6 dana. Šta vidim ja koji dođem na 5 dana, šta vidite vi koji ste tamo dugo vremena na radu koji ste živeli? Pa vi pratite Bedekere, turistički vodič, pratite navigaciju u svom telefonu. Kao turista vi imate uvek osjećaj da je malo vremena, hoćete da vidite najreprezentativnije. I u pravu ste, tako i treba biti turista. Međutim, kada vi parkirate kola iza tih fenomenalnih zgrada, e, tu pozadi je život. Pravi život koji, naravno, mene kao pisca mora da interesuje, jer o ovome, o čemu pričamo, lepo prezentovanom nema šta kreativno reći. Pravi pisac vidi život Indijaca, Pakistanaca, svih tih tečete nekih sluga, ja ću namerno upotrebiti takav izraz, nažalost, koji su u roju oko vas, trudeći se da za jako mali novac vam pomognu, otvore vrata, upakuju vas negde, nose vam groceries, jeli, do kola. I vi shvatite, možda ja, jer takva sam generacija, tako sam rođen i u socijalizmu, nisam imao mnogo žalbi na takvo ustrojstvo sveta i na jednakost ljudi. I sada u ovom mračnom liberal kapitalizmu gde mi i ovde se ujedamo i vuk je čovek u vuk. To smo mi čuli iz hollywoodskih filmova i kao Jarići smo poverovali. Svuda u Evropi, ne mislim samo mi u Srbiji, poverovali da je to tako. E, takvog čoveka to može i da gadi. Ja sam često, naročito je lakmus papir za moja mišljenja bio tinejdžer sin, urbani dorčolac koji svojom voljom i namerno i sa zadovoljstvom odlazi u jednu digitalnu zemlju, u zemlju u kojoj je sve projektovano genijalno i vrlo brzo se razočarava zbog te poleđine slike. To vam je kao, pre svega, život u Rio de Janeiro. Ona prve tri ulice koje gledamo sa Copacabane su zaista fantastične, ali već u četvrtoj ulici klinci u papučama, gaćama, skalašnjikovima vam kradu sat. I to je tako. I ko, recite mi za kraj, ko obavezno mora da pročita Središnju pustinju? Središnju pustinju obavezno mora da pročita onaj koji je fasciniran modernim i savremenim društvom, da bi se malo rasfascinirao. I takođe onaj koji je bio u Emiratima, sad je sve više i više naših turista, i ja dok sam živeo tamo često smo sagledavali smene naših turista, da uporedi sad te fototapet, dobar marketing imidža koji su u njemu, i ovo što je primetio, ali nije registrovao do kraja. Hvala vam što ste bili gost ovoga jutra i evo, nadam se da će posle Središnje pustinje svi oni koji budu išli u ova područja Emirata moći da naprave i razliku i paralelu onoga što će vidjeti tamo. Hvala što ste bili gost.